Jaz bi pa zdaj napovedal nekaj. In sicer nismo samo lokalni, ampak smo mednarodni, pa bi prosil gospoda profesorja, doktorja Bogdana Poparo, da pride sem. Evo, Bogdane, brate, dođi ovdje. Ja ću još samo par reći o tebi reći. To je profesor doktor Bogdan Popara, tisti, ki ga še ne poznate. Jaz bom na kratko povedal vsem, ki niste obveščeni. Srpsko ljudstvo, srpski narod je svoboden od 16.6. leta 2020 in doktor Popara je pravni zastopnik dostojnih Srbije in eden od pravzaprav drugi človek v Srbiji, a ne? Tako da je svojim delom, svojim vzorom pokazal, kako se lahko ljudstvo osvobodi. A ne? Tako da še en aplavz za njega, prvo bomo pa dali besedo. Bogdane, hvala. Hvala, pa ja bi da vam se zahvalim, evo nisam doživeo, da kažem, u životu, privatno, uopšte, slično, uvek smo bili u nekom, da kažem, napetom stanju. Ovo mi je divno što sam ovo doživeo od vas. Hvala vam, hvala Miranu, hvala svim organizatorima. Inače, nije mi prvi put da učestvujem na konvenciji živog čoveka, bio sam u Visokom pred 2 godine, na 4. konvenciji. Upoznan sam sa radom vašim, poslednjih par godina sam ispratio i ono prethodno što ste radili i ovo, da kažem, pratim svaki dan. U stvari, poslednje vreme, da kažem, više ne gledam ništa, ne čitam ništa, nemam, više prepunio sam neku čašu tu, da kažem, saznanja, treba sada prođe neko vreme da se neke negativne informacije, da kažem, izbace da bi se nastavilo dalje, ali hvala vam na prijemu. Evo, Milan me je zamorio da sedem, pa ću sesti, da bi pre ostao da stojim iz poštovanja prema vama sad. Hvala, pa poslednji, inače sam profesor, ne radim više na fakultetu, nisam se, bili smo otac i ja vlasnici jednog privatnog fakulteta, imam razne iskustva i iz profesorsko se generalno porodice, i stričevi, i strine, i rođena sestra, i ja, eto, profesori smo. Doživjeli smo degradaciju, da kažem, državnog sistema, stare države, Jugoslavije, pa ovih 30 godina, 30 i više godina, 32, 3 smo doživjeli razne degradacije, da kažem, pre svega pljačku, pa finansije, pa uvođenje u rat, to jest pred toga uvođenje višepartijskog sistema, po tom modelu su nas i rasturili i odveli u rat, i opljačkali i tako dalje. I tu sam video da to bedno vreme i od ljude zna da napravi, da kažem, i bednike, zbog neke političke volje. Tu su se ljudi delili ko nekada, crveni, beli, plavi, podelili su nas po svim ovim našim republikama, a s druge strane u samim državama napravljeno je mnogo nekih kolona, tako da to više zdravom čoveku je degutantno uopšte da razmišlja u politici i onda su nas doveli u ovaj sistem neki da se više niko ne bavi, ni da kažem nazovite politikom, ali ta politika je tim modelom pominje sad staru Jugoslaviju, a jednako je tako i u celom, da kažem, čovečanstvu, izmišljenim tim nekim sistemom republika, pre svega pa nekih političkih partija, tada smo izgubili svi suverenitet, a taj lični suverenitet je definisan i nekom poveljom onom prvom Ujedinjenih nacija, pa sad imamo svašta i u okviru Ujedinjenih nacija razne negativne tu pojave, da kažem, i na tom polju se vode neke borbe. Ja sam poslednjih par godina prošao kroz, u tih mladih dana, nisam bio učesnik onih ratova, ali zato svi moji drugari su bili ovde od Slovenije, pa kasnije i Kosova i bombardovanja, mnogo mojih prijatelja je stradalo. Uglavnom, školovao se jesam, otac me učio, sine uči, bit će para.
a nije suština tu novac, nego uvek mi je govorio da od mladih dana da ocena nije ni merilo znanja, nego ono što imate u glavi, što imaš u glavi, to ti je za navek, znači da padne atomska bomba, ono što budeš imao u glavi, to će te spasiti. Tako da, vjerojatno su nas, da kažem, ne samo mene, moj otac pokojni, nego i vas, da kažem, sličnim postulatima i učili, savjetovali. Ako ne roditelji, onda je bar babe ili dede koji ih ima. Težio sam uvijek nekim rješenjem, tražeći neko rješenje, ne ono što je bilo nametnuto, a nametnuto je bilo, pričam, neka agenda koju nisam razumeo. Mislio sam, ako se nešto, na primjer, zove nacionalno, u tom slučaju srpsko, pa da li je Srpska radikalna stranka, pa Srpski pokret obnove, pa Srpska napredna stranka, pa sve tako što je imalo prefiks, na kraju je dobilo neki smisao da je to klasičan alat da se rasturi bit jednog naroda. Taj jedan narod nije samo, da kažem, srpski ili pravoslavni ili katolički ili islamski. Bit naroda je ono što imamo u sebi, da kažem, ono što nam je Bog dao i što nosimo u svojoj genetici. To je ono i kad se naježimo, znate dobro o čemu pričam, i kad se naježimo i na dobro i kad se naježimo i na loše. Tako da sam generalno učesnik bio i pored fakulteta, bio sam vršilac dužnosti dekana, upoznao sam mnoge ljude, da kažem, kroz studentske dane i samoj praksi, i kasnije sam bio i u privredi. Evo, tu negde dok sam bio angažovan u privredi, bio sam, svi se sećate i znate za Lastu, AD Beograd, u stvari saobraćajno preduzeće Lasta. Tamo sam bio dugo godina član nadzornog odbora i jednom periodu sam bio posle i predsednik nadzornog odbora. Te 2014. i 15. godine, 13. 14. i 15. nisam znao, došla je neka nova vlast, napredna se zove, i dalje su na vlasti i oni su sad trenutno uzurpatori vlasti. Ja sam mislio da će oni da se potrude da dignu sve neke, da kažem, resurse, kao što su pisali i pričali, obećavali, tako da sam malo tu bio optimista. Do jednog momenta dok nisam bukvalno počeo pričam i sa ministrima, i sa državnim sekretarima, i sa nekim članovima tog našeg nadzornog odbora, gde su uglavnom svi bili predsjednici političkih partija, osim mene. Ja sam bio predstavnik akcionara manjinskog paketa, to je bivših zaposlenih. Uglavnom, moj stav uvek je bio stav da vršim delatnost čestito, da radim profesionalno, da se ne savijam kakve god da su odluke. Tad sam ja tražio od svih njih da se pomogne pre svega pojedincima, pre svega od cene rada, koje od 5. oktobra, kad je izvršen državni udar, poštujući opet, politički subjekti su ispoštovali to do kraja, da narod i državu treba držati na rubu socijalno-ekonomske izdržljivosti. To je Dušan Dunđer naš rekao da i jeste definisao kao finansijski terorizam, da kažem, to jeste tako. Od posledica se i tih posledica, takvog finansijskog terorizma se i umire. I onda sam nekako tražio rešenje. Po komšiluku pričao, da kažem, sedeći u nekoj kafani, pa imam tamo jednog čovjeka, bio je predsjednik vojnog suda, pa njegov kolega jedan bezbenjak vojni, pa raznog sveta je bilo u mom komšiluku, živim na Bežanijskoj kosi, ima mnogo tamo pripadnika vojske i policije, naravno i ostalog sveta, gde sam i tad pitao neke od njih, pa da li ima neko u ovoj državi da se bori za narod, državu, mislim, da li ima neka institucija. I jedan visoki oficir, tad penzionisan, mi je rekao, nažalost, nema. Ja nisam tu potonuo, nego sam tražio dalje rešenje i svi ste možda čuli, pretpostavljam, za Milana Vidojevića. 30 i nešto godina više on priča narodu istinu. Tako da u jednom njegovom serijalu, emisija na njegovom YouTube kanalu, pojavio se Dušan Dunđer, gde sam pogledao čovjeka, prvi put sam ga vidio tad u životu, nisam znao ko je, ali priču koju je pričao meni je bila pitka, to je ono što sam tražio kao istinu. Znači, shvatio sam da nije ništa izgubljeno, da nisam lud, mislim, jer kad te društvo izopšti, čovjek počne da razmišlja da nisi lud, sam sa sobom. Znači, šta to meni kao nedostaje? Uglavnom, video sam da nisam usamljen i da ima nade, tako da sam otišao na jedan, da kažem, poziv koji je bio umetnut
onako kao neki flaster u tom serijalu, da se dođe na Vidovdan na Kalemegdanu u crkvu Svete Petke, gde sam ga 2017. na taj dan i upoznao. Kasnije sam bio pozvan u kancelariju, ja sam ispričao svoju genezu i lično i profesionalnu i svakakvu porodičnu, tako da rekao sam na kraju njemu, rekao, i tako ja ne znam ništa i stojim na raspolaganju. Gde je on rekao, ne znam ni ja ništa. Eto, mi sad, tačno je prošlo pre neki dan, 5 godina od početka naše saradnje, došao sam da pomognem, pored, da kažem, mene po ovih par godina prošlo je tu mnogo sveta, ja sam zatekao tamo isto pune kancelarije i danas je nas, sad nas je još više nego pre 5 godina i sve aktivnosti koje je i on, da kažem, i svi mi prihvatili, a to je pre svega dešifrovanje problema, tako jednako davanje rešenja za rešenje svih tih naših problema. Suština svih tih naših problema, da kažem, kako naših u Srbiji, tako i vaših ovde u Sloveniji, tako da kažem i svim republikama bivše Jugoslavije, Balkana, sveta i tako dalje, je uvek to što neki, da kažem, ako pričam sad o Srbiji, uvek je neki Srbin izdajnik problem. U Sloveniji je tako, to znam iz Miranovih govora, u svim drugim, da kažem, republikama, pa da to ne pomenjem, ima tu zemalja koje nemaju takav problem, imaju možda u nekim delovima društva, ali ne, da kažem, u komplet vrhu. Uglavnom, model koji je nametnut od strane, znamo svi šta je novi svetski poredak, globalisti, kako god, duboka država, oni vladaju pre svega sa tim nekim našim izdajnicima i tako to traje, može se reći, od Berlinskog kongresa, intenzivno ovde na Balkanu, mi znamo da to traje već 33 godine, od 89. godine, na onom 14. kongresu Komunističke partije Jugoslavije, gde kasnije kad sam i uguglao samo taj pojam, izađe jedna slika onog panoa Sava centra i tamo ćete vidjeti u levom uglu dugine boje. Priča, zlo se uvek pokaže i dokazuje, a te dugine boje smo mi mislili 90-ih, eto kao neka priča je primamljiva za decu, pa je bilo i pesama i muzike i glumci su pevali, bar u Srbiji, o tome. I sad su tako te nekim tim simbolima doveli cijelo naše društvo, pre svega temelj jednog društva, to je porodica u veliko, da kažem, crveno pitanje, crveno stanje, da kažem, alarmantno, gde će sa njihovim nekim, nazovite, zakonima degradirati i osnovnu ćeliju društva, porodicu. Pa sa tim nekim ciljem, ne ciljem, nego modelom, mi smo napravili šta nam je cilj, napravili smo alate, dešifrovali smo pre svega, krenuli smo od 2018. godine, 12. godine kad su potpisani neki najteži, najkritičniji sporazumi što je ova izdanička okupaciona vlast, kažem, posle 5. oktobra koja je nametnuta odradila, a to je da su potpisali izdajnički sporazum, IPAP sporazum, SOFA sporazum, većina zemalja ima takve sporazume, posebno oni koji su ušli u NATO i ovi koji treba da se priključe, ali u ovom slučaju Srbiju su odveli u počinjeni položaj u odnosu na NATO, daleko gora pozicija nego da smo i sami članice. A inače i takva odluka da bi pristupili i tako jednom savezu mora proći kroz referendum. Posle toga smo potpisali krivičnu prijavu i za potpisivanje Briselskog sporazuma, odnosi se na prodaju i predaju srpske južne pokrajine ustavno definisane kao neotuđivi deo Kosova i Metohije teroristima koji je NATO zajedno opet sa ovim našim abolirao i to je napravio kao da su oni neka država. I to se sad koplja lome i na globalnom nivou vezano za poštovanje međunarodnog prava i osnovnih tih postulata, da kažem, međunarodnog prava. Kasnije smo dešifrovali sistem vladavine, bukvalno kako kod nas, tako u većini zemalja sveta, to je jedno fiktivno i lažno prikazivanje izbora. Mi smo zvanično potražili podatke iz Republičkog zavoda za statistiku, podatke o živo rođenih i umrlima
u periodu, tad smo tražili od 2000. godine, kažem, pominjem 5. oktobra 2000. godine, desio se državni udar, gde je NATO sa svojim izdajnicima, profesionalnim, da kažem, Srbima, naravno neprijateljima, pre svega civilizacije, uzurpirao vlast i dobili smo podatke da je od 2000. zaključno tad sa 2016. u Srbiji umrlo 1.747.000 ljudi, a da je rođeno daleko manje, 1.200.000 i tako nešto. Uglavnom velika razlika. Pravni tim koji radi na tome, na čelu sa gospođom Miljanom Ristić, ona je nekad bila tužilac, sad je advokat, sačinila je, da kažem, sve te prijave sa njenim kolegama, potpisali smo ih i predali tužilaštvu. Da kažem, pre toga, 2017. u decembru mesecu napravljeno udruženje građana koje nosi naziv Pokret Dostojni Srbije. Dostojni Srbije kao pojam treba i jeste je karakterna osobina koja treba da nosi svaki pojedinac, ne samo dostojnog Srbije, nego dostojnog čoveka pre svega, a to je isto ono pravo, to je osnov prava, to je, da kažem, to nam je cilj, ono kako nas je Bog stvorio slobodne, da kažem, i neokaljene. Ali svim ovim alatima su nas doveli tu gde smo, tako da pričam sad i o obrazovanju, o zdravstvu, sve vi to znate, neću da ponavljam. Ali mi težimo krajnjem cilju, a to je da svaki čovjek na planeti živi životom dostojnog čovjeka. Malo pre ste rekli ovde da čovjek, koliko sam razumeo tamo, bio se malo dalje, u suštini rečeno je da kako je, samo slobodan čovjek može biti živ ili zdrav, kako god, ili malo, ili kako smo rekli, da bude i srećan. Da, i ispunjen. Srećan i ispunjen. Da, da je to osnov stvari života. Ta borba se nekako nastavila ispred jedne zgrade koja se nalazi na Vračaru, kod hrama Svetog Save. Tužilaštvo je bilo prebačeno iz Palate Pravde u tu zgradu, jer su renovirali onu Palatu Pravde. To je bila zgrada Vojnog suda, tamo smo krenuli akciju 24.12.2018. godine, ne bili probudili probudili narod, ali pazite, mi nismo imali medije, nemamo profesionalce u svojim redovima u smislu da imaju političke i manipulatorske sposobnosti, nego krenuli smo preko ovih, da kažem, oglašavanja, preko ovih globalističkih servisa, YouTube-a, Facebooka, napravili smo sajt i sve to išlo svojim tokom. Uglavnom, ta tema je od samog početka, kad smo predali krivične prijave, bila blokirana. Ali smo istrajali neki 456 dana, svakodnevno smo se okupljali od periodu od 2 do 3 sata ili od 3 do 4, kako kad, i svakodnevno podnosili urgencije, ne bili se apelaciono veće ili ne znam već ko aktivirao, jer u tom momentu je bila potrebna politička neka volja da bi se tužilaštvo aktiviralo. Zamislite, tužilac po Ustavu i zakonu mora da radi svoj posao. Nekad u staroj Jugoslaviji, kad bi načuo u kafani da je načuo neko krivično delo, on je morao po defaultu da odmah krene s prijavom i da istraži isto. Sistem je nekako funkcionisao. Sad mi živimo u tom antisistemu gde je sve podložno korupciji, prodaji, i te političke volje naravno nije bilo, jer su tim krivičnim prijavama obuhvaćeni svi akteri politički, rekao sam, od 2012. a odnosi se ne samo na 2012. i ne na 2000. godinu, nego odnosi se bukvalno tim modelom na višepartijski sistem od 89. a verujte, istim tim modelom bi se rešilo pitanje i 45. i 903. i mnogo, da kažem, vekova unazad, od kad je krenulo ovaj proces. Mi to znamo da nazovemo proces odsrbravanja Srba, to je bukvalno proces da se čovjek odboži, jer nisu Srbi samo meta su svi verujući ljudi, bili oni pravoslavci, bili pripadnici islamske vere, bili katolici, znači svi oni koji su na strani dobra su meta ovih, da znamo već da su i satanisti, i fašisti, i nacisti, kako god, u svim tim oblicima. Zlo je zlo, nema tu malo i veliko zlo,
narodu su preko medija nametnuli da biramo između tog malog i velikog zla, u suštini zlo je zlo, a ova istina, kao što vi sami znate za udruženje i Živ čovek i celu tu priču, tako jednako i za nas tamo u Srbiji, su odmah pri početku počeli da zovu nekim sektašima bez jednog argumenta. Mi jesmo neki pokret, ne neki, nego pokret otpora, mi jesmo avangarda, mi jesmo oni koji su nešto i uradili i tim krivičnim prijavama i samim tim aktivnostima koje se dešavale tih 456 dana ispred Katanićeve, ispred tog tužilaštva, to nikad više neće niko ponoviti, a pre toga se to nikad ništa ni slično nije ni dešavalo, nigde u svetu. I zamislite, ni jedan medij to nije objavio, jeste jedna novinarka u jednom malom lokalnom listu, Dragica, pa će je pomenuti i pozdraviti, Pušonjić, i ona se ohrabrila i pisala je i o krivičnim prijavama, i za IPAP sporazum, SOPA sporazum, lažnom biračkom telu i tako dalje. Znači, to je zabranjena tema bila odmah. Kasnije, svi znamo, desio se onaj lockdown, neka korona, i godinama i pre toga smo govorili šta im je cilj, mislim, globalista, da će da nas svedu na zlatnu milijardu, to jest na 500 miliona čipovanih robova, gde neće tu biti belog čoveka, u suštini, i neće biti više ljudi svesni. I tome smo pričali. Ali krenuli smo korak po korak prema dešifrovanje sistema, a da ne bi pričali, dosta su pričali i svi ljudi znaju kao David Icke i ostale, i onda je to namerno ispopulisano, ta priča, to se zove manipulacijom, da običan čovjek to prihvati kao ove su neki budale, ovo ne treba ni gledati. Tako i nas sad pokušavaju da predstave. Kasnije, svi su doživjeli taj lockdown, svi su doživjeli one boce, da kažem, neko je to prihvatio, neko nije prihvatio, većina, nadam se da nije. Desio se lockdown i mi smo morali da prekinemo akciju ispred Katanićeve jer je ugašen bio gradski prevoz, ljudi nisu mogli dolaziti. Da, zabranili su da se sme više skupljati od 5 ljudi na jednom mestu, mislim, kao u vreme Hitlera i Gestapova. I kasnije, u tom neustavnom stanju, oni su proglasili neke izbore buduće, pa su zbog samih tih mera koje su doneli, prolongirali te neke izbore, a zaboravljajući na osnovni akt države, a to je Ustav, i tamo je definisano u članovima 100 i 101 kako se formira Skupština, to jest vlada, i koliko traje njima mandat. Njima je mandat istekao u tom 11. sazivu 2. juna 2020. godine i nisu izglasali neki zakon, bi trebao da se zove neki lex specialis, koji bi definisao 21. juna su oni proglasili neke izbore. Znači, morali su napraviti nit, bar na pravni način, da ne bi državu doveli u neustavno stanje. Desilo se to neustavno stanje, narod izašao ispred Skupštine 13., 14., 15. i 16. juna proklamacijom, upisivanjem direktno, da kažem, na papir, svojim podacima iz lične karte i potpisom pristupio formiranju i formirao je narod svoju privremenu skupštinu slobodnog naroda Srbije, dostojnog naroda Srbije. I to je ono što se desilo na svetu, to je jedinstveno što se desilo na svetu, pre svega što nijedna vlast na svetu ne bi dozvolila da se desi neustavno stanje. Ovde je nas bukvalno Bog pogledao ili možda neka druga, da kažem, sila, pričam sila koja, nekog iz bezbednostnog sektora. U svakom slučaju desilo se ono što nije bilo nikad pomljivo i nikad se nigde nije desilo. I sad taj pojam neustavnog stanja teško je i nekim naučnicima, pravnicima uopšte objasniti, jer to nigde ne piše u jednoj knjizi, nikad se nije desilo, ali jednako, kažem, definiše Ustav kad se nešto formira i koliko to traje. U ovom slučaju to je 4 godine tog nekog mandata. I narod je napravio tu skupštinu. Ta skupština je odmah sledećeg dana napravila svoju vladu, a usput je dala već tog dana, prvog dana, znači
prva odluka je bila o razrješenju predsjednika Republike, onog nesrećnog predsjednika Aleksandra Vučića. I to je de jure stanje, znači pre svega narodna vlada i svaka odluka je legitimna. Naroda nije bilo opet zbog medija, nije bilo naroda zbog izdaja, nije bilo naroda zbog konformizma, nije bilo naroda iz milion nekog razloga. Ovaj narod je uništen i doveden do tonog stanja da mora da razmišlja danas za sutra ne bi li se prehranio ili otišao u neku katastrofalnu situaciju. Pričam, imamo raznih pojava društvenih. Tako da ova borba traje i dugo i trajaće od onog momenta dok se ne desi neka kritična masa. U ovom slučaju kritična masa, Dušan nam je pomenuo, to bi trebalo nešto biti oko 99.000, uopšte 99.999 ljudi, jer na primjer u Sjedinjenim Američkim Državama kada određen toliki broj ljudi potpiše određenu peticiju, ona se uzima u razmatranje, to jest daje neko legitimitet i de facto stanje da se može raditi. Naravno, mi ne težimo samo tom broju, mi težimo da se pre svega okupi više hiljada ljudi, pa da se probiju mediji, pa korak po korak i taj borba će i dalje trajati. Mi smo predno par meseci odlazili i u zgradu RTS-a. RTS je narodni, znači mi smo svi akcionari tog RTS-a, Radio televizije Srbije, naravno bili smo izbačeni, čak je policija delovala protiv nas i izbacili nas nasilno, nasilno, bio je pasivan otpor, pa su oni tako izbacili naroda, bilo je to u redu. Ali nisu mogli pravno da deluju, znači nelegitimno su delovali, njihovi načelnici su to naredili, to jest naredba je došla od vrha, tako su mi rekli pripadnici policije, sasvim su oni bili korektni, ali pričavam, kaže, naredba je s vrha. Mi smo znali u tom momentu da to nije vrh naših političke oligarhije, nego je došao vrh od neke strane službe, neke druge britanske, nemačke, pretpostavljam, jer to bi bio, sad zamislite, narod uđe i dobije 5 minuta ili minut da ispriča istinu, to bi se razilo onda po celom regionu, pre svega Srbiji, regionu i svetu, i onda bi se videlo, opet su se Srbi digli, pričamo o nekoj istorijskim činjenicama. A s druge strane, tražili smo i to kasnije i sledeće nedelje, znači 2-3 puta, i na kraju su oni bili izbacili pisarnicu na parking same zgrade, ispred zgrade RTS, i zatvorili su one škure metalne da ne možemo ni da priđemo zgradi. Da ne bi opet izazvali reakciju policije, jer videli su da su preterali. Niko nije dobio nijednu prijavu. Mediji su odmah to sutradan po celom regionu, pričam i za Hrvatsku, Bosnu, Makedoniju, ne znam, za Sloveniju, rekli neki dostojni Srbije upali u zgradu RTS-a nasilno i već posle 24 sata nema ni jedne informacije. Pričamo u medijima. Mi smo svašta nešto tu radili, Miro vam je preko njegovih lajvova mnogo toga pričao, ja sam vam sad rekao suštinu, znači šta je ukratko bilo, kažem, mnogo puta sam pričao iste teme, možda sam nešto sad i propustio. Suština je da mi tu državu treba da zasnujemo na istini pre svega, znači da se vidi koliko ima uopšte nas živih, pričamo o Srbiji, a ne kako nam pominju da nas ima u biračkom spisku 6 miliona i nešto, znači ne računajući tu maloletne, a onu bocu je primilo, ne bocu, izvinite, nego nekih 100 evra što je država davala, primilo je 4 miliona i 200 hiljada punoletnih, da bi neki dan Republički zavod za statistiku dao okvirne podatke koliko nas ima uopšte živih, to je nekih 6 miliona i 800. Znači, opet se ne podudaraju brojke prostom matematikom, to može da se utvrdi, ali pazite, tužioci ne rade svoj posao. Pošto je bila potrebna ta politička podrška kao i danas, druga strana te medalje, mora narod da se desi da bi se dobila ta podrška. Jedan od tužilaca, Filipović, koji je držao ključ te slobode u ruci, je čekao narod i sećam se da je u tih prvih par meseci smršao čovjek 40 kilograma od tog stresa i nije smeo da ode iz Beograda do Inđije, gde su mu žive roditelji. Znači, čovjek je propao
čekajući narod, pričamo o jednom pojedincu, znao je šta drži u ruci. Volje političke nema, svi su uzurpatori vlasti, svi su sluge globalista, NATO-a, Brisela, pojedinačnih korporacijskih interesa i jednako naroda nije bilo. Zato ovo traje, koliko traje, dugo traje. Ja sam, neću kažem, pošizeo, nekad mi dođe i da budem prostiji, ali ne smijem to više sebi da dozvolim. Malo pre sam baš pričao Maji, počeću da ćutim, jer sam shvatio da je, to smo pričali i ranije, i da je moći tišine. Glasnija je mnogo od prepričavanja i pričanja, jer ovom pričom može i da se, da kažem, obesmisli sama priča. Imamo konstantne neke udare, imamo petokolonaše, šestokolonaša, imamo neki koji misle da misle, misli da nešto imaju, neko mišljenje, znači nemaju ni mišljenje oni zasnivaju na osnovu dva, tri elementa, a za kvalitetno mišljenje i strategiju, kao što smo je postavili, treba imati mnogo više znanja iz raznih oblasti, naravno. Tako mi je Dušan Dunđer rekao davno, rekao Bogdane, sve je bezbednost, zdravstvo, školstvo, normalno, vojska, policija, sve što vidimo, infrastruktura, to se sve smatra bezbednošću. Ja sam civil bio i ostao, ali sam razumeo sve to. Školovao sam se na Mašinskom fakultetu, završio sam to, čak sam diplomirao na internim kontrolama ISO 9000 standarda. U rad sam uradio 2008. ali kasnije sam ga odbranio zbog rata. Uglavnom, ja sam mislio to je nešto dobro, da bi mi on rekao, pa i to je deo agende. Dugo mi je trebalo, neki par meseci, da shvatim, dobro, nisam konstantno razmišljao o tome, da shvatim zašto je i taj deo sistema ISO 9000, sećamo se JUS-a, sećamo se DIN-a, sećamo se tih standarda. Ja sam to gledao kao mašinac kroz primjenu u mašinskoj struci, katalošku, pa lakše da se isprojektuje i tako dalje. Ne, ovde je bila suština. Jednog momenta sam mu rekao, pa sad mi je jasno zašto je to tako. Pričam vam osnovne stvari koje se ljudima čine da su obične, u suštini i nisu. Mora se gledati iz više uglova. Suština je bila da se kroz te standarde ubija kreativnost, da se determiniše, da kažem, pre svega, funkcija razvoja, jer kasnije i na tehničkim i drugim fakultetima je ugašen, na primjer, predmet koji se zove inženjerstvo i inovacije. Znači, nema više kreacije od pojedinca. Nekad se od 100 inženjera mašinskih ili drugih jedan pojavi sa kvalitetnom idejom ili modelom ili novom nekom inovacijom ili modifikacijom. Ovo je sad sa tim sistemima je sve bilo determinisano kako neki gazda kaže tamo globalista, tako se mora primenjivati, tako da i taj inženjer u bilo kom pogonu nije više u funkciji razvoja, nego samo u funkciji održavanja nekog veštačkog stanja. A usput nas uvode kroz nauku koja se zove i menadžment, od Taylora, razvoj teorije menadžmenta, došli smo sad do neke veštačke inteligencije koje će sutra upravljati ljudima, a učili su nas kroz nauku da sve te inovacije koje su dolazile su rađene da bi došlo do humanizacije rada, pre svega kao jedan oblik, to je ono što je predstavljeno narodu, a s druge strane nas uvode u tehnokratiju, da čovek gubi svoj smisao i gubi smisao i postojanja, uopšte takav bio robot nam ne treba. Mislim, nije u funkciji uopšte ničega, tako da će nas zameniti neki po njihovoj agendi i toj razvojnoj neki čipovani bio roboti i tako dalje, tako da ne pričam o tome, vi sve to znate. Ja bih sad voleo da čujem i neka pitanja, a usput ne bi da mnogo ni vremena oduzimamo, jer znam da imate program i mnogo govornika, pa tako, evo ti ove. Good.